ekipa, to su snuperi. Kad sam bio na svom privatnom mestu tamo gde i car ide peške, gledao sam na Instagramu, iskočio mi klip koji svima iskače, to su oni 6 Minutes Crafts i cijela poenta je da ima brdo life hackova koji lepo izgledaju, a nemaju nikakvog smisla. Da sam htio da radimo nešto tako. Pitanje su life hackovi sa lubenicom. Samo jedan me life hack iskreno zanima, a to je kad uzmu lubenicu, propuše i sipaju sok unutra. I onda kao neka ženska jedi kao, fino. Kako to može biti fino? I uvijek sam se pitao da li ljudi samo gledaju ovo ili neki ljudi ovo i pokušavaju. I danas ću odgovorim sebi na to pitanje zašto ću ja to prvi da pokušam. Danas je toliko pakleno, osjećam se kao onom klipu kad smo snimali ko duže možda izdrži u autu, a sad je svuda tako. Gledaj, ovaj morski koral, jugo crveni. Pogledajte ovo ljudi, kako trava izgleda kada je crvena i gledajte to. To je u stvari svetlo. Odbija se od auta, jako izgleda cool. Ja sam dizajner, ja znam kako se odbija svetlo. Ali vruće. Sauna, brate. Volan je toliko vreo da kad ga liznemo, pogledaj kako brzo ispari sve. Znači za sekundu bukvalno. S prstima vozim, brate, volan. Hey look mama, I made it. Znači od sada kad budem vozio kola uzet ću one rukavice za redno, brate, ja ću da vozim kola. Ja ću plakati, izgleda ko Đure nema lubenicu. Sutra tek, a? Ajmo u drugu prodavnicu. Ovo je glavna konkurencija Đure i ideš kod njih. A šta radim? Ovo je mala izvejica. Jej. Đuro, izviniš, evo. Prvi korak završen. Nisam vas primijetio, ali bukvalno. Prvi life hacks koji ćemo da radimo jeste, ajde sipaju sok jer ja nemam da verujem. Imam osjećaj da će to najduže trajati, dok sok se ne iscuri u lubenicu, tako ćemo to prvo da radimo. Ja ono kao na pijaci kad ti onako daju da testiraš. Ajde probaj malo. Bojim se da ne zagrizi nož. Fuck, kako je on uspeo? Aj, ovo neće biti dobro. Kako su uspeli, brate, ovako neko zaglavio brzo. Boy. Ne, smiri se. Dario. Jel curi? Da. Šta kipiš, smiri se, brate? Šta se dešava, brate? Oh my god, brate. Čišćenje za life hackovima. Brate, ne razumijem čemu je problem bio. Ništa, evo ovako ćemo sipamo onda, kad nek lubenica upije kad se njoj čefne. Ovo će trajati satima, brate. Ali stavimo jednu bocu samo onako, kako treba. Ajde Bokan, evo izvoli. Znaš vidjeti. Oh my god, kako beži, brate. Curi ti, brate. Aj sad da te vidim. Tako radi. Aj sad da te vidim, Bokan. Sad da me vidiš. Mislim da sam preveliku ruku napravio. Ja sam rekao, brate, gledaj kipi. Kako lažu ovi life hacksovi, brate. Ali tvoj izgleda bolje, ali... Ne! Koliko lažu li? Kako lažu srami bilo, brate. Idem ja po džogir. Znam što mi previše dobro da ima ispita. Ne lažu oni, nego su vi napravni. Neću probati još manju da stane samo čep, ovo je bila prevelika ruka. Ovo će ostati za svaki slučaj, pošto vjerojatno će biti još nesreća. Evo ovako, sad sam za manju ruku. Sad kad ga priglavim. Aj ja. Si uspio? Ne. Opet curi. Zgužvala mi se boca. Premala je ruka sad. Ja mislim da će se katapultirati boca, gledaj kako se puni pritisak. Znači... Opa! Mucho gracias. Oh yeah! Krije da curi pored, brate. Da, prelivo vamo. Ćemo staviti još ovu drugu. Gdje ćeš nju staviti? Nazad, tu. Osjeća se ko neki Frankenstein, ko da oživljava kako Hulka iz lubenice. Iu. Joj, izgleda ko kafa neka pokvarna. Aj sad. Ovo je STV marker, nije problem što crtamo sad. Skalper, sestro. Važi, brate. Oh my god. Hiruške poteze. Mokan je prošle životu bio neurohirurg. Ovo neće biti dobro sigurno. Znači spremiš i još džogera. Sestro, infuziju. Drži je. Držim, brate, ne pomeram. Zašto kipiš? Sad kad izleti ova druga. Ne znam kako pukne lubenica na pola, brate. Zašto prokleto kipiš? Kako lažu ovi na internetu, sram bilo. Doktore, gubimo ga.
Ovo čega smo se najviše bojali, kipi s druge Pa strane. to si ti pokvario, nisi treba tu. Sad će se alternativno zalepiti. Aj zalepi. Čekaj, moram da premostimo, gledaj ovo. Bypass! Sipam u ruku, sad će da sipam mamu. What's the point, brate? Ajde, doktore. Definisano i šuplje Vreme smrti 11:15, a jeban. Ovo ćemo da ostavimo malo da se krčka, a mi ćemo da pređemo sljedeći life hacks. Ovo me iskreno najviše zanima. Stari onaj prošlo me najviše zanima. Svi me zanimaju puno. Zeznao sam, treba sam malo više da odsječem. Fora ima da način kako da se sječe lubenice da je tačno će biti semenke na krajevima parča. Sada ima neke trećine. Zašto ova lubenica nema to? Ajde dobro. Če ovako, vratno ovako. Sječemo ovako. Čije nas sledeća ovako. Vidi stvarno, ovaj life hacks funkcioniše. Semenke su na krajevima. Ali dobra lubenica. Brate, kako odmah smrdi ova lubenica s kolom? Ništa, gledaj, ni milimetar se nije prosulo. Suli do ovaj, gledaj, tanjerki. Tanjer preliva. Ne možda... Proliva se. Uvatilo vatom dole, a? Da. Taman je. Kako ti lijep stoji, taman kod tvoj stomak. Koliko satisfying blok kad stebuješ. Blok na 6 krugova si napravio, brat. Sad se tako samo nanije da se slajde sve napolje. Pa to bih želeo da uradim. To ne znam da li će uspjeti. Nice! Oj, ja, brat. Idemo dalje. Sljedeći krug, a? I da probam koji delić. Dobra, a? Ne valja. Prezira. Ali slatka. E sad, ako dođete u situaciju da vam je crkao frižider, nemate struje, nemate zamrzivač i ne možete nikako da ohladite svoju lubenicu. Pogodite šta? Imamo mi jedan life hack za vas. Iskopajte bunar. Da. Pa kao u jugu. Jugo gori bukvalno. Air condition. Idemo malo vežbanje! Ako ste mislili da jugo nema klimu. Da. Izvolite. Samo jedan life hack priznajem što se tiče lubenice. To je da se lubenica ladi u bunaru. Damn. Šta ceniš koliko ima metara? Ne znam. Čekaj. 3 metra, 4 metra, 5, 6, 7. Crno je samo se odraz vidi. Dotaklo se voda. Sad treba malo još pusti i onda ovako digne. To je to. Jeste, osipao si voda, evo vidi se. Odlično. Znači zaveže se tu. I to je to, ostaviš. Neće se maza, a? Znaj da volim kera. Ima musikaj da nešto glupo uroditi. To je hladno. Gle, ovako mi se pravi na glavi. Oh my god. Fuj. Jesam kao Mega Mind. Da, fuj. Big brain. Ja ovo neću moći skinuti. Ja sad skonto, ja ovo neću moći skinuti. Ovako mi se uhvatio. Glava me boli, bok te. お前はもう死んでいる。何？ Izgleda creepy. Ajoj. Znam da stavim cijelu. Neš moći izvući, jedva si sad izvukao. Ne, uvo. Fuj. Sam klempala, a? Da. Ne, fuj. S Bogom. Odlazim. Oh my god. Ne čujem ništa, vakumirane su mi uši. Dario je debel. Zašto mu imaš šovat sisa mozak? Ne mogu skine, vakumiran sam. Ne možeš, bukvalno ne možeš. Aj, sagri se. Pomozi mi. Stvarno neću. Vakumiran sam. Ja svega to ne radi. Nemoj tuđi boli, vrat. Dobro, neću pusti. Aj, vuci. Stvarno neće boli. Oh my god. Pa stani mirno. Kakav zvuk. Ne znam da li mogu staviti do kraja baš. Nemoj stavljati. Ajde. Mogu ja sad? Ajde, sam paz na uši taj da je najgori. Aha. Ovako se napravi bukvalno ovaj knap za moju glavu. Ček. Ole je uvo me zapalo.
E, ovo je maksimalno koliko mogu staviti. Pa nije ti to zbog vakuma. Znaš kako mi se ušičio? Oh my god. Ostavi tako. Ovo je bila najintenzivnija stvar u mojom životu. Big brain, bro, big brain. Ljudi koriste svoj mozak. Ljudi stavljaju foliju na glavu, štite od zemajaca. Ja stavljam lubenicu. Kakav zvuk, ja ne mogu se naviknuti. Čekaj da ocenim gdje su ti oči. Ovako, tu su mi oči. Dobro. Znaš kako čudno, kad crtaš, ja čujem to svuda, surround sound. Ako crtaš nešto nije moje lice, ja ću poluditi, brate. Nije, to je tvoje lice. Jel gotovo, pošto me već boli glava? Valjda je. A, ovo je brutalno. Jeste, kako ćemo da napravimo da mi se isječe za oči? Ja mislim onako za nos kao spartanski. Evo ovako. Aha, ovo da ostima ovako tu. Da. To. Ajde, Či brutalno. sjeci. Mu idu na meni, tog sam sladak. E sad challenge da uđeš u štalu tako kod mene. Aj, ja, 50 muva na glavu od jednova. Pola miliona, 50 uđe meni, ono, stane. Inače, da. To je to, a, posljednji. Nije još 2 reza ima, tec, najbolje. Kako izgleda brutalno gleda. Spartanac, lubeničar. Polako navlači ovaj da ne puko to za nos. Aj, joj, joj. Doctor Strange! Onaj što benduje metal. Pa taj, kako se zove, nije Doctor Strange, nego Magneto Man. Spartans! Spartanac sa AliExpressa. Spartans! What is your profession? Ti imaš 25 godina. KO Jovi. Tu je moj brat masovac. Zbuljeni su. Sad lakše silazi. Sad jako lijepo silazi, brate. Miljana sada dolazi sa polaganja za kola, položila za kola. Bravo, Miljana. Sad ćemo da je čestitamo u spartanskom štitu na glavi. Spartans, what is your profession? Nemoj mi to raditi. Hvala. Nasmiješ se za kameru. E, kako? Miljana, samo jedno. Evo glavu, nisam. Ko da mi nije dovoljno stresa za danas. Neće više niko iskačiti? Neće. Epic Schlemm trick shot number 1. Pukle. Tu me onek Xerxes mi je zasekao ovdje. A puklo ti je, Jesi udario te, gledao 300? udario te, da. Onaj veliki onako zasjeća sekirom i ono onako izblokira i da onako zagrebe mu. Koliko antiklimatično. Prošlo je dobrih sat vremena sigurno. Lubenica ni malo nije napredovala. Damn. Fuj brate, gledaj, ovo ko zombi lubenica. Ko da je bio pupi taj? Ajde ima da li je ukusnija lubenica. Pošto su u live hacksu onako u klipu si gleda. Smrdi. Možeš probat. Ajde. Nije loše. Kamera se srušila, brate. Pa zašto ja inače tako pijem kolu kad jedem nešto redno? Ma gadno je jako, ko hemija neka. Ajde Bokana probaj. A, probali smo i ja i Goca. Jesam. Aftertaste je užasan. Aha, probao si. Kao blato, brate, neko. Od kad blato imamo smo merite. Ovo će se da svinjama, prije ja ću ovo večerat. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stuber.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnje video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Jedno pitanje. Šta više sija? Moje ćele ili lubenica? Gledaj kako hocijava, brate, gledaj. Jedno pitanje. Šta više sija? Moje ćele ili lubenica? Gledaj kako hocijava, brate, gledaj. Jedno pitanje. Šta više sija? Moje ćele ili lubenica? Gledaj kako hocijava, brate, gledaj. Jedno pitanje. Šta više sija?